Prilika za crveno-bele da stignu do izjednačenja. Avramović fintira, brani Radić. Ali ispala mu je lopta i sada da vidimo peterac. Sada se već zaleteo Stevanović u sudiju i sada, nažalost, evo opšte tuče. Sada će utrčati svi u bazen. Nažalost, evo smiruje nekako sve, mislim, Boris Popović. Nepotrebna slika, zašto sve ovo, nakon svega kvalitetnog što smo videli u ovoj finalnoj seriji, pa dobro se znaju ovi momci. Smiruje sada i Filip Filipović, naravno Andrija Prlinović, potpuno nepotrebno. Sada već i zagrlja i Viktora Rašić i Basare i tako i treba da bude. Radi adrenalin. Sada i Ranđelović i Burić, mala rasprava, ali nadajmo se da će se sve smiriti. Čudna situacija, odbranio je Radić još jedan težak šut, ali mu je ispala lopta iz ruke. Sada traže sudije da se sve raščisti i slede, mislim, nova isključenja zbog ove tuče, da vidimo da li i kolika. Viktor Rašović je dobio udarac, eto to jedino da znamo da je reagovao tako kao da je dobio udarac. Sada i Savić izuzetno ljut, nismo baš navikli da ga gledamo u takvim situacijama. Traže sada sudije da se vaterpolisti, jeste dobio težak udarac, vidite da je otišla arkada, odnosno donji deo rasekotina na licu Viktora Rašovića. I sada da vidimo šta je ovde bilo, ko je Strahinja Rašović sa jedne strane, ono što je sigurno Đorđe Filipović. Oni su inicirali, uslovno rečeno, ovu tuču, ko je brzo, na svu sreću, kažem, ovde najhladnije glave bio, koliko sam uspeo da vidim, Boris Popović.